Ovo je počeo već da pravi još 45 dana, kaže, do škole. Ja, Marko, beži mi se oči. Ja, baš mi ga za... Treba završiti 9. u Beogradsku. Ja, ne znam. Ajde mi ne znam, niste ne znam. Samo znam da bi Đorđe ni 2 minuta. Ma kakve 2 minuta? Rakićev sin, svako jutro pola šest. Šta u pola šest? Ustaje. Nenormalno. Za školu? Ne, ne za školu, nego ustaje kad ide popodne u školu, pola šest ujutro. A, to? On je isto u prirodnom matematičkom smeru, samo su druga odelenja. U devetom isto. Da, da.